i da već krenuo pričam. Kao što priča ovaj gazda, ovaj sa što je bio da mene stavu? Konkretno, ne znam koga će zadati za gazdu. Kad bi bio u moje ime, ja bi znao ko bi trebao da bude sljedeći gazda, po meni to je Ekrem. Ja mu kažem, ne bi volio da budem odmah gazda i tako. Ako bude trebalo, nema problema i tako. Bezvezno. Mislim, Fabio mi pričao da će možda biti ja, možda Jelena. I mislim da bi to trebalo da bude Marijan.